Dobro večer, predraže. Miše Beli, sreće deli, novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća. A na vas je, Boga mi, ovaj januar nešto zamerio, ili smo se mi njemu, u svakom slučaju, kažnjava nas time što nam donosi gomilu zanimljivih i nimalo prijatnih događaja. Prvi nam je vezan za našu južnu pokrajinu, šta se to novo i aktualno događa i dobro, hoćemo li bre više da rešimo to nekako majku na naše zadovoljstvo i kako da kažem, hoćemo li više da se vratimo taj Prizren. Svima nam je to velika želja i čekamo se nestrpljenjem. Ja ću da ti kažem šta sam ja ovako u nekoj inspiraciji koje su mi paralele pale na pamet, pa ti to kaži ja se slažeš ili ne. Sada je najaktuelnija stvar, današnja vest, je li tako, da je doneta odluka da mi u okviru ovog što oni zovu francusko-nemački sporazum, pa ja bih rekao naredba šta treba da radimo, znači deo te naredbe je i što moramo da uradimo, da sve diplome koje su tamo dobijene po Kosovu za srednju školu, za sve moguće fakultete i za sve moguće kurseve se direktno priznaju i ovde u Beogradu. Znači, prosto rečeno, onaj koji je u Đakovici, tvoj kolega, završao Đakovički fakultet za zubare, on znači može da dođe u Beograd, da otvori ordinaciju i da radi zato što mu je ta diploma priznata. E sad, da ti ja kažem dve druge zanimljivosti. Znači, to i sad važi. Koji god doktor ovde, doktor mislim što je završio medicinu, znači lekar, kod nas mladi lekar koji je završio medicinu i sada hoće da dobije vizu i da radi u Australiji. Znači, može, naravno, pošto su doktori dobrodošli, ali on mora prvo da dođe godinu dana najmanje u Australiju ili koliko god doće, nikakve pare mu ne daju, nego mora da položi, ja mislim, 4 ili 5 dodatnih ispita iz medicine da bi mu se priznala diploma. Mogu ja tamo da se vidim, pošto ja znam tu tematiku dosta dobro. Ne, nije to, jeste, upravo su 4 ispita. Ta 4 ispita su zapravo ceo fakultet i nostrifikacija, ta anglosaksonska nostrifikacija, znači za Englesku i sve zemlje Commonwealtha, ne traje godinu dana, traje ti u idealnim slučajima, znači ko je onako baš nabiflan ono jezikom, znači prvo se polaže jezik gde možda ideš, mislim da je sad u ovom trenutku preko 70 i nešto, ne, lažem, 90% mora da se reši jezik na tom testu. Najbrže što može da se desi, ono koliko ja znam, rekord je 2 godine. Objektivno je 4 do 5. Ajde, da se ne slažemo, znaš, ne bi rekao, ja se samo ne slažem, ja sam imao neku prijateljicu, znači lično je znao, razumeš, Jadranku koja je završila medicinu u Nišu i kad je došla tamo, onda je polagala, ajde da kažemo, taj dodatak. I ona je to uspela da uradi za 2 godine, ali s time da je, kako bi ti rekao, njen suprug podržavao da ona ništa drugo nije radila. Samo 2 godine, to je minimum, to je rekord. Ali kažem ti, to je, na primjer, svakodnevnog učenja, na primjer po 8 sati, znači vrlo ozbiljnog učenja, 2 godine. Dobro, sad nije važno, nego je važna druga priča. Druga priča vezana na ovo, da je, sam ja, znači pričam ti ličnu priču, ali koja je poučna. Znači, moja ćerka je završila 3 razreda srednje škole u Melbourneu. I onda se seli u Švajcarsku. I sad u Švajcarskoj ona ne nastavlja školu u 4. razred, nego je vraćaju godinu dana nazad. I zašto je vraćaju godinu dana nazad? Zato što oni smatraju da je srednja škola u Australiji slabijeg kvaliteta i zato ona praktično 1 godinu ponavlja, kao i mnoge druge države, ne samo Australija, na primjer Nove Britanije, Ukrajinku, koji su isto tako vratili godinu dana, jer oni smatraju da
tamo škola nije dovoljno dobra i kao i ovi sada, ovaj naši u Australiji, moraju nešto da odrađuju. A mi u Srbiji, a mi ovdje u Srbiji smatramo da su oni koji su položili po onim šiptarskim školama gdje nemaju nikakvog kadra, gdje su oni poludivljaci, gdje nisu mogli ozbiljan fakultet da naprave jer ozbiljne kadrove i nemaju, da ono što oni štampaju tamo kao neke diplome mi ovdje prihvatamo. I onda postavim sebi pitanje zašto? Pazi, ja sam teo da krenem celu stvar sa velikom mišlju. Onaj ko kaže ne damo Kosovo, nemoj odmah da skočiš, objasnit ću zašto, mislim da je budala. I da nikako ne možemo da kažemo ne damo Kosovo jer je to Kosovo uzeto i naše nije. Apsolutno nije naše. Mi sada pričamo neku priču kao ne priznajemo Kosovo, stani ti priznaješ njegov, on dolazi na primjer sa svojim kolima iz Đakovice i ide u Beograd da ovdje traži posao kao na primjer zubar. Ajde. I on ulazi na granicu i ti mu ne priznaješ državu, ali mu priznaješ pasoš. Pa onda ne priznaješ državu, ali njegove registarske tablice priznaješ. Pa onda on dolazi negdje u neku tamo, ne znam, Selendru da bude zubar i oni mu priznaju diplomu i priznaju mu auto i priznaju mu pasoš, ali mu ne priznaju državu. To je, ljudi, jedno zajebavanje. Drugo, kad imaš ti sada spisak šta smo mi njima dali, mi smo njima dali i Gazivode, i Trepču koju smo držali, i struju koju smo imali, čak će sada i telefonskog operatera da im uzmemo. I drugo, kad kažu ne znam koliko je Srba glasalo na Kosovu, oni su svi glasali sa šiptarskom ličnom kartom, jer bez šiptarske karte nisi mogao da glasaš. I sad je on tamo u srpskoj listi i ne priznaje Kosovo, a ima ličnu kartu. Tako da to ne damo Kosovo je budalaština. Međutim, mi imamo pravo i treba da imamo tu parolu vratit ćemo Kosovo. Vratit ćemo Kosovo. Ono nam je trenutno oduzeto, trenutno nije naše, trenutno imaju administraciju američku i naše nije. A mi možemo da idemo sa tom parolom da mi Kosovo ćemo da vratimo. I onda, pazi sada, druga stvar, to što Vučić kaže 10 puta, ne znam, neće se preda, ne znam šta ono beš, će, nema predaje i mi na kraju sve, jedino što ćemo da uradimo, mi kao ne priznajemo Kosovo. Ne priznajemo, nema veze priznao ceo svet, ali mi ne priznajemo. To će da nam se desi. I onda, to ti je kao Severni Kipar, ali Severni Kipar niko priznao nije. A to su Turci zauzeli, ali to je kao pol Kipar koji gdje Turci drže, tamo im je administracija, turski govore i tako dalje. I ti imaš američku kompaniju koji tamo sada pravi fabriku, a Amerika ne priznaje taj deo. Znači, to što nisi ti priznao Kosovo, to ne znači da nećeš s njim da trguješ ni da radiš. Stvarno neke budalaštine. Ali šta je, Nenade, najopasnije? Šta je najopasnije? Čak nije opasno što ćemo mi administrativno da izgubimo to Kosovo, jer jednog dana ako osnažimo, ako budemo jači, ako ovi počnu da pucaju, a mi možemo ekonomski da jačamo, i da ovi Amerikanci blago otkače, a mi se pojačavamo sa Rusima da uzmemo neke istorijske stvari da nam idu, onda mi možemo da se organizujemo i da ih krknemo i da taj deo srpske zemlje vratimo. Da ga vratimo. To je sasvim moguće. Ali ja ti sad opet pričam najcrnji scenario, pazi, ovo nam je najbolji scenario. Najbolji scenario da jednom ojačamo ekonomski pre svega, i kad smo ekonomski nadjačali, ovi su pukli, ali ne znaju da se organizuju i onako beže odande i tako dalje, da nam idi na ruku, mi možemo tu srpsku zemlju da
vratimo. A šta nam je najgori scenarij? Najgori je scenarijo što meni priča, što bi rekao Jung, ovaj, kako beše rekao da slučajnosti nema, jel tako, sinhronizitet. Ja znači kad sam bio u Akademiji nauka da tamo, a o tome ću da kažem da budem na komemoraciji pokojnom Srboljubu Živanoviću, ja tamo upoznam gospođu sa kojom sam otišao posle porazgovarao malo, ona je znači doktor nauka u Engleskoj. U Engleskoj diplomirala doktor nauka i ona je došla tu zbog brata Srboljuba Živanovića da ga samo vidi. Onda mi kaže da ona sad naučno gleda, pošto je lingvista, kako ovi Šiptari, a to podržani naravno Englezima posebno, uništavaju ne Srbe, kako bi ti rekao, da ubijaju nekako, nego uništavaju naše tragove. I po kako sistematski idu da, na primjer, da, za manastire, da ih proglase u stvari albanskim na kraju, a ne srpskim. I da ne samo da nas istaraju odande, ovaj, možda i neće, nego da nam satru, da nam satru korene, da se više ne pominjemo kao neko koji je to bio. I onda se setim ono što je mene iznenadilo, da su jednom, čini mi se, Turci bili domaćini Eurovizije ili tako nešto, desilo im se i onda su imali, na primjer, 5 minuta da predstave svoju Tursku turistima, znači da iskoriste priliku da gleda milijardu ljudi, i oni su lepo napravili 3, 4, 5 minuta najlepših onako kao prizora Turske, sve našminkano, da bolje ne može da bude, jer im je izuzetna grana turizam, a s druge strane da se predstave svetu što bolje. I na moje neverovatno iznenađenje, od tih, na primjer, 5 minuta, najmanje minut, što nije malo, su prikazivani najstariji hrišćanske crkve koje su sada tamo napravljene da ljudi mogu da ih vide, koje su tamo na obali, jel tako, tamo Mediterana, u stvari u sadašnjoj Anadoliji, koji je bio centar, jel tako, da ti, kako bi rekao, duhovni centar celokupne Bizantije ili celokupnog tog sveta, tad duhovni centar i najveće crkve su se zidali u sadašnjoj Turskoj, što je zanimljivo. Tamo je i Aja Sofija koju su pretvorili u džamiju. I vrlo je zanimljivo da su oni odlučili, ne znam zašto, hvala Bogu, da to ostave originalno i da ostave i priču i kako je sazidano i da objasne da su nekada ovde živeli Grci ili kako ih nazovi Rimljani, i da su napravili u ne znam kom 10. ili 8. veku ove crkve. Znači nisu ih ovaj pogazili i stavili dinamit i sravnili s tom, nego su ostali i oni su i ponosni i Turci na to što na ovoj zemlji gde oni postoje, da su nekad bile najveće crkve i gde je bio i izvor hrišćanstva. I to je ovako, pravo ti kažem, i lepo, ne znam ni zašto, verovatno Turci najviše zbog turizma to rade, ali dobro je da nisu gasili neke korene da je tu hrišćanstvo stvoreno. E, to izgleda da neće da se desi na Kosovu i da ovi smišljeno rade na tome da nam ognjište ugase. Da nam ognjište ugase. I ova žena, opet ti kažem, ne pričam ti ja što sam to nešto uopšte pametan, nego što mi ova žena koji je, kažem ti, doktor nauka, doktorirala u Londonu. I ona mi sada priča na tome, ona radila daleko, da ne kažem 50 puta pametnija u tim stvarima od mene, da ovi Šiptari koji su inače polumentoli i glupi, ako ćemo tačno, da imaju, znači, iz Engleske tu podršku da ovima objasne
objasni kako se to radi. Znači, Englezi su za to stručni i da im objasni kako ove srpske manastire iz 12. 13. 15. veka da sistematski naprave da budu albanski i da se više tu Srbi nikad ne pominju. Taj pazi plan postoji. E, naravno, protiv te priče trebali bi da se borimo mi, znači naša akademija nauka ili ne znam koga imamo, ili ova naša država, da udari kontru i da objasni da je to da je taj Kosovo i Metohija dobijala i ime po Metosu, znači zemlji manastira, i da je tu srce evropske hrišćanske civilizacije, a ne znam srpske. U to vreme to je evropski bio centar širenja hrišćanstva, i mi ako se ne odbranimo, mi ćemo da puknemo tu. A što je najzanimljivije, u ovoj Srpskoj akademiji nauka gde sam bio, ja ne znam čime se oni bave. Tamo imaš, što ih je nazvao onaj jedan, društvo mrtvih pulala. Šta oni rade? Da li nekad čuješ da je ta akademija nešto rekla, nešto izjavila? Javila se povodom bilo čega, a živimo u najgorim vremenima kad bi trebali da se javljaju bar jednom u par meseci. Oni se ne javljaju uopšte. I sada ovi koji hoće da nas zatru tamo, nema ko da im se suprotstavi. Zašto? Zato što ove izgleda to ne zanima. Ja opet ti pričam najcrnji scenario koji nam se bliži. Ako se mi vrlo brzo ne probudimo i ako vrlo brzo ne počnemo, ako ništa drugo, te svoje manastire i crkve da svrstamo pod UNICEF-om u zaštićenu neko dobro, svetski zaštićeno dobro, i ako nam ne pomognu i ovi govnari iz Vatikana, onda će to da nestane iz istorije svetske. Eto, to reci ti meni, brat moj, da li sam ja preterao u ovome crnilu ili može to da nam se i desi. Ja ću samo, apropo njihovih diploma, eto, recimo, kada se radi o zdravstvenoj struci, fakat je da oni imaju zaista lepo ovako spolja fakultete koji izgledaju super, ali kadar im je nikakav i oni dolaze sirotinje da se leče u Niš, a ovi malo bogatiji dolaze na VMA i u Beograd da se leče. Znači, tako da je, ne počnem se ja njihovih kadrova. Da smo sve predali osim te formalne, sad osim tog formalnog priznavanja, to mislim više znaju ptičice na grani. A što se tiče, ja bih samo jednu rečenicu parafrazirao patrijarha Pavla, koji je rekao: Srbi su se odrekli Boga, Bog im je uzeo Kosovo. Kada se Srbi Bogu vrate, Bog će vratiti Kosovo. Ja mislim da je to najbolje što možemo reći, i ponavljam, ne znam, ja mislim da mi u svakoj misiji govorimo, treba se okrenemo sebi i Bogu, i drugog nas spasa nema. I nisam ja ubeđen da, bez obzira koja je sila, nije ovo ni najveća sila kroz istoriju koja je nasrnula na Srbiju, pa je opet Srbija ostala, ali mi moramo da poradimo na sebi. Ja mislim da je to jedino što mogu da ti kažem pametno. A da li će biti tako crno? Pa mislim da neće, znaš, mislim da neće, jer opet kažem, možeš ti da imaš 19 NATO zemalja, možda imaš šta god hoćeš, ali Bog je jedan, Bog je Bog, i mislim da tu njemu vojna sila ne može ništa da uradi. Ako to sve se sličice poklope i kockice, i ako mi poradimo na sebi i steknemo ponovo tu, da tako kažem, blagonaklonost samoga Boga, mislim da nam tu, da će to da se reši u našu korist, tako kažem. Da kažem za ove sve naše koji će da nas slušaju, da za ovaj kanal Danga sam bio i ostao ovako saradnik koga ti šalješ na razno razne tako promocije knjiga ili na večeri određenih tamo
predavanja naših ovih razno raznih profesora i tako pošalješ me često i nekad si me slao na tako mesto i da snimim tako nešto i kad se pokupim i vratim, svašta bi ti rekao i rekao bi: dobro brate, da li sam ja zaslužio da izgubim 3 sata u životu na ovakvu budalaštinu i da li, šta sam ja Bogu skrimio da me ovaj Nenad šalje da ovakve budale snim. To mi se veliki broj puta desio, ali hvala Bogu, valjda se stvara u kosmosu neka ravnoteža. Ti si meni poslao da snimim komemoraciju povodom smrti akademika Srboljuba Živanovića i otišao sam po zadatku, je li tako? Dogovorili smo se da snimim tu akademiju koja se održavala u svečanoj sali Srpske akademije nauka i umetnosti. I snimio sam to sve i moram da ti kažem da je ovo što sam snimio višestruko nadoknadilo sva ona sranja koje sam snimio ranije, jer je ovo čemu sam prisustvovao bez ovako nekog preterivanja bilo nešto što ću da pamtim do kraja svog života, kako je to izgledalo. I eto, Bogu zahvaljujem da sam bio svedok tog događaja. Eto, da ne preteram eto sa time, ali preterao sam. Znači, prvo, ja sam da na svoju sramotu o Srboljubu, profesoru, akademiku Srboljubu Živanoviću, da ga, ajde, molim te, skraćemo, zovem Srboljub, ne želeći, ne daj Bože, da ga umanjem, nego da mi bude lakše. Pre nego što sam ja otišao, ja sam za njega znao da je, ajde da kažemo, bez preterivanja, najveći borac u Srbiji koji postoji, da podsjeti, kako bi rekao, na zločine Hrvata u NDH, kako bi rekao, zvao bi ga neki, kako se zvao onaj Jevrejin koji je jurio naciste, se podsjetim, onaj poznat. Dobro da ti kažem, ti sad malo Simon Wiesenthal, ti preteruješ malo, sad nije on lovio nikoga. Ja to nisam znao. Ja sam imao, pošto sam čitao njegove tekstove u Borbi na veru, ja sam mu pročitao 4-5 tekstova gde on u svim tih tekstovima izuzetno govorio protiv katolika, sveštenika koji su i ubijali i stimulisali narod i objašnjavao koliko je stravičan taj bio zločin ustaški. I ja sam otišao da snimam sad ovo sa mojim predznanjem da je to neki čovjek koji se ceo život bavio ovim ustaškim zločinima. Međutim, moram da ti priznam, sramota me da to nisam znao, ali na moje iznenađenje ja u stvari shvatim da je doktor Srboljub jedan od poznatih medicinskih stručnjaka u svetu, da je doktorirao u Londonu iz te, ajde sad zaboravio sam kako se sve zove, arheopatologija, da je napisao knjigu, ja mislim, bolesti praistorijskih ljudi, ili tako nešto, koja se sada kao medicinski udžbenik koristi u velikom broju univerziteta. Pazi, njega je, kako bi rekao, ona kraljevska akademija Britanije poslala u Papuu Novu Gvineju da tamo onim divljacima osnuje neku školu ili neki medicinski fakultet. I on je tamo proveo verovatno zanimljivih par godina i napisao knjigu Zemlja, čini mi se da se zove Zemlja rajskih ptica, jer tamo postoje te rajske ptice. Onda on je napisao u životu 30 knjiga, da ne preteram, 30 knjiga i 150 objavljenih naučnih radova i ne znam koliko puta citiran. I on je poznati patolog koji je
čak ovde kod nas radio to ispitivanje kostiju vinčanaca u srednjem veku svih naših vladara i napisao je knjigu, ja mislim da se zove otprilike patologija srpskih vladara. On ih je ozbiljno proučavao i on je za ispitivanje moštiju Svetog Đurađa, od Stefana Lazarevića, dobio od Germana, tadašnjeg patrijarha, orden prvog stepena Svetog Save. Samo imaj na umu. Kad je znači zanimljivo, evo ja sam ovih dana listao dobitnike, nema ga nigde upisanog kao dobitnika ordena Save, ali nekako danas ima, na primjer, taj orden, ja nisam znao, prvog reda dobio je Palma, to mi je jako zanimljivo, dobro. Pa dobro, Karić i ostali, ali pazi, kod Germana u Titovo vreme, kod Germana taj orden Svetog Save je stostruko više značio nego sad, gde svaki kriminalac koji napravi crkvu može to da dobije. Ali dobro, sad to nije važno, ali on je baš dobio zbog tog rada na moštima Svetog Stefana Lazarevića. I bio je, par puta se pominje tamo u govornici, ovi koji su govorili, da je bio veliki vernik i jako vezan za Srpsku pravoslavnu crkvu. I on je, sad, pazi, ovo ti ja pričam, malo sam se zaleteo, ali tu znači prvo sala koja prima, ja sam baš računao da ne lupam, pravo da ti kažem, ta sala u kojoj sam ja prvi put bio, naravno svečana sala Akademije nauka, ona ima ku u bioskopu numerisane one brojeve. I tačno ima 25 redova, a tačno ja brojo, da ne lupam, ima 20 sedišta, znači pun kapacitet je sale 500 ljudi, sala je bila puna do poslednjeg mesta, a bilo je ljudi koji su stajali pored zida. Znači može da se kaže u krcato punoj svečanoj sali Akademije nauka je bila, to se zove komemoracija, znači profesoru Srboljubu Živanoviću. I bilo je izabranih 5 govornika. Na kraju, saberi oduzmi, ti imaš, znači, komemoraciju čoveku koji je, znači, akademik Srpske akademije nauka, najveći borac za priznanje genocida nad srpskim narodom, veliki naučnik, čovek koga su svi voleli, cenili, veliki poštovalac Srpske crkve i nosilac ordena Svetog Save prvog stepena. Na toj komemoraciji nemaš ni jednog predstavnika vlasti i ni jednog predstavnika Srpske pravoslavne crkve. Ni jednog. Ja sam tu napisao jedan tekst gde sam rekao da nas Bog kažnjava. Kažnjava da imamo ovog predsednika kakav jeste i da imamo ovog patrijarha kakav jeste. Da nama na prvo mesto države i na prvo mesto crkve dođu ova dva kadra, to može samo da nam stigne kao Božija kazna. Da nismo od Boga kažnjeni, da je nama ovde patrijarh kao što je bio patrijarh Pavle, ili da je ovde nama neki predsednik kao što nam nijedan bio, ali da uzmemo da je mentalno normalan, strav predsednik srpski orijentisa. A da je ovde patrijarh, da mu ne tražiš dalje, da je Srben, da je jedna, da je istinski Srbin, da je patriota i da u Hrista Boga veruje. Kad bi imali takva dva čoveka da vode, da su na ovoj državi, onda bi ova komemoracija na kojoj sam ja bio počela tako što bi Oče naš pročitao patrijar srpski, a mi bi svi ustali i bila bi njegov blagoslov ovom skupu, a mi bi se onda svi prekrstili, a on bi seo, pa bi onda ta komemoracija počela. A u prvom redu bi bili
predstavnici države, da li bi bio predsjednik možda, bar bi bio ministar za ova verska pitanja, morao bi da bude tu premijer bar ili ne znam ministar neki poznati i naravno njegove kolege akademici u prvom redu. E, toga bilo nije. I ja hoću da kažem, znajući ti bolje znaš Srboljuba nego ja, da toga nije bilo na njegovoj komemoraciji, sramota jedna velika i za državu i sramota je za ovu crkvu pogotovo. Ja sam tamo sreo jednog našeg prijatelja zajedničkog, da ne kažem koji je veliki publicista i tako dalje. Ja mu kažem ovo što sam sad tebi rekao, a pošto je on umeren kao ti, ovako, jel tako, neće nešto da kaže, on je tako lepo rekao, u pravu su, sagrešili su se. Ja ne bih rekao da su se sagrešili, nego je ovo ozbiljan greh pred Bogom, našim spasiteljem, ozbiljan je greh da nije došao neko od vladika ili patrijarh lično ili neko od ove države koju mi plaćamo, neko od njih da dođe na komemoraciju bratu Srboljubu, a imamo u aleji zaslužnog i Šabana i Džeja. Pa ne samo da imamo, nego se evo sada da filmove snime njima, ali vidi, ja bih dodao nešto što je mnogo značajnije. Ti si išao u akademiju da snimaš omaž, kako je nazvano, ne komemoracije, nego omaž profesoru Srbudimu Živanoviću. Ja sam za to vreme bio na Starom sajmištu, pošto je bila jedna međunarodna konferencija o genocidu, u obe emisije, ova tvoja je puštena već na kanalu, ova će biti spremljena i puštena u toku iduće nedelje. Ono što je zanimljivo je da je neko slučajno ili namerno, ali slučajno ja ne verujem, odnosno namerno ja slučajnosti ne verujem, spojio ta dva događaja, jer je publika na oba događaja zapravo bila iste, da bi se podelila, da tako kažem, publika i da bi se to umanjio, iako je ovo značaj jedno i drugo je izuzetan značaj za ovu zemlju i za ovaj narod. Zatim da ne može istovremeno biti adekvatno medijski propraćeno ili možda čak i da se urade, zašto da ne, i direktni prenosi i snimanja, znači koliko ja znam mi smo jedini koji su, eto, osim tog omaža profesoru Srboljubu, tamo je bilo još nekih kanala, mi smo jedini koji već nekoliko godina pratimo međunarodnu konferenciju o genocidu. I to je tuga, da smo mi tamo zapravo jedini. Bila je neka od ovih mainstream televizija, ali kratak, onako samo kratke ono izjave su uzimali, nisu snimali šta se radilo i nije. Znači, neko je namjerno spojio u istim terminima, u istom danu, u istom terminu spojio dve konferencije vezane, dve priče vezane za genocid nad ovim narodom. Ne samo da nije bilo kako si rekao, nikoga iz predstavništva, ne vlade, vlada je nebitna, nego niko od predstavnika, zvaničnih predstavnika države. Pa ni grada, pa čak ni grada, ajde da je bio gradonačelnik, da kažeš. Nebitno, neko od predstavnika države, nego nisu bili ni oni kojima je to posao, znači ni onaj nesretni ustaški plaćenik padobranac, koji se sada busa i on drži broj, kako se zove nekakav, on je valjda sad taj čuvar tog svetog broja stradalih u kompleksima logora Jasenovac, i ni on, niti treći nosilac liste SNS-a, znači direktor muzeja genocida i muzeja, znači prosto je neverovatno da nijedan ni drugi od, da kažemo, zvanično najjačih igrača koji treba da se bave time nisu se pojavili nijednom drugom događaju. I to samo govori koliko je, to je najjači utisak zapravo, koliko je ta nebriga i koliko je taj maćehinski odnos vlasti. Tu kraja nema, nažalost, samo sa jednom kratkom informacijom. Znači, meni je prijateljica poslala
jednu, znaš ono, link na neki web sajt sa vešću, ja na tom web sajtu, Božima, prosto nikad nisam bio, ovaj, Jadovno se zove, jadovno.com. Na tom jadovno.com je ovaj, samo da pročitam naslov i završili smo sa pričom, Vasilije Krestić, dve tačke. Vladika Jovan Ćulibrk, ključna ličnost oko smanjivanja broja srpskih žrtava genocida u Pavelićevoj NDH. Eto, to je rekao, je li Vasilije Krestić akademik? Nisam siguran. Jeste, da. Ne, ne, ovo je, ti hoćeš da presečeš, ali ja ti kažem, ovo je jako bitna tema i eto, to su ta dva događaja u istom danu su dokazala koliko je zapravo, kolika je namera da se, da se, ovaj, da se taj broj suzbije. Mi ćemo nastaviti kroz razne intervjue, pošto je to tema kojom se Danga bavi već godinama i mislim da smo jedan od retkih kanala koji ovaj, se zaista bavi ovaj, to problematikom srpskih žrtava na raznim stratištima. Nažalost, evo ove nedelje je bila i godišnjica obeležavanja one famozne genocidne ovaj, novosadske racije gde je ubijeno preko 13.000 ljudi. Naša država još uvek autistično spominja onih 1240 žrtava, iako su istraživači prvenstveno, znači Divni Aleksandar Veljić, koji se te onako decenijama već bavi time, došao do cifre od skoro 13.000 imenom i prezimenom, znači 13.000 ljudi, i nije konačno prema njegovim tvrdnjama. Znači, ako znači postoji apsolutno ime, prezime, sa svi podaci o ljudima koji su u našoj državi i dalje se drži cifre od 1200, konstantno umanjamo. 100.000 ljudi je ubijeno u Vojvodini za vreme Drugog svjetskog rata. Taj podatak mi ne znamo. To jako mali broj ljudi to zna. Eto, spominjemo kompleks ovaj, tog logora Jasenovac, znači to nije jedan logor, to je opet ono što nameću da je to samo jedan logor, ne, to je bio ceo kompleks, to je bilo više logora. To je bila fabrika smrti na teritoriji cele Jugoslavije, to je jednostavno jedan sistematski projekat satiranja Srba, gde su Srbi od Đevđele u Triglava bukvalno dovoženi i uništavani, satirani u tim logorima. Znači, to su strašne stvari, da ne pričamo o zločinima Bugara, Balista, Balija, to je strašno. Znači, strašno što se radilo, a najstrašnije je zapravo u celoj toj priči je taj trend zaborava koji naše društvo i naša država gaje prema tim našim žrtvama. Eto, opet kažem, samo na ovom primjeru, znači kako jedan događaj u jednom danu ti namerno sastaviš u istom terminu dva jako bitna događaja koji su održavali u Beogradu, a što ti kažeš, osim one nesretne Dare iz Jasenovca, nemamo ni jedan film više o tim strašnim događajima, ali zato imamo, ne znam, gomilu filmova o nekakvim kriminalcima, ne znam, sad je pred da se svaki pevač malo ne, ajde u redu, tome je bio veliki, ali sad im dobija Jay, dobija sutra će što ti kaže dobiti Šaban, ovo one. Znači, mislim, stvarno dižu se spomenici koji kakvim likovima, mislim, a ne obeležavamo to. I plašim se da ćemo onom maniru ko svoju istoriju ne zna, bit će osuđen da je proživljava ponovo, da nekako čini mi se da idemo ka tome da nas opet guri, da ćemo opet da proživljavamo istoriju, a to ne bi bilo dobro. Mi ne možemo da sebi da priuštimo još jednu u ovom veku 4 ili 5 miliona Srba ubijenih, to je zaista previše, to je i za velike narode velika cifra, a kamo za jedan ovako mali narod. No, ja moram da te pitam, mi nismo prošli put prokomentarisali, volio bih da to prokomentarišemo. Onaj slučaj, one devojčice koje se bavi pevanjem, Pavline Radovanović, i onu ordiju koja je krenula eto, na to dete, koje zaista lepo peva, i drago mi je uopšte da deca žele i da jednostavno ono što mislim da se našim neprijateljima ne dopada, to je da prosto ta
izvorne ili ako ćemo etno, kako se danas moderno kaže, ta etno zvuk sve više je prisutan među mladima. I ne slušaju se samo, ti se nećeš složiti, jer ti si ta generacija, ne slušaju se samo, ne znam, Stones i Purple, ne znam, ali slušaju se i te neke izvorne pesme ove, i pevaju se, što je najbitnije. Pa daj mi komentar, eto, to dete je napadnuto, vidimo, ono su svašta su napisali u njoj, to je zaista sramota uopšte. Ovaj, pogotovo ti takozvani borci za nekakva ljudska, ne znam, ženska i dečija prava, to dete su raznoraznim imenima karakterisali. Ja sam, eto, podrška za Pavlinu. Ja moram da ti kažem da je moj odgovor jako prost, a možda nije tačan, jer ti imaš deo ovog kruga dvojke, kako da ga nazovem drugačije, taj krug dvojke proširen za ove ljude koji su drugosrbijanci i među njima, ne kažem da su oni svi isti, ali među njima imaš onaj kako bi rekao, najekstremniji deo, a ima ih koji mrze, baš mrze bilo šta što je srpsko, totalni autošovinizam. I onda ako se pojavi nešto što, kažem ti, podsjeća na neku našu prošlost, na istoriju, na neki naš identitet, odmah je na, kako bi ti rekao, na meti. A naročito to ako je taj neko dostigao neku popularnost da ga ljudi vole, zato što oni jednostavno mrze sve što je srpsko, što ima srpski znak, da li muzički, da li u kostimu i tako dalje. Znaš, oni su protiv toga da se naša tradicija uopšte pominje, nego mi imamo drugu tradiciju koju treba da prihvatimo, to ti je McDonald's i ona, rekao sam ti, onaj Halloween party kad se noć veštica i tako, ne pazi, izvini ako sam ja prolupo, ali gledaj ti ovo, u mojoj zemlji, bivšoj Australiji, postoji jedna neverovatna, pazi, valjda si čuo za to, to priča se mnogo, ta božićna megalomanija kupovanja, znači, jedna užasna megalomanija. I pazi, u ta vremena ti imaš nekoliko prodavnica koje se onako pojave u gradu koje su samo božićne. Samo božićne, u njima nemaš ništa drugo da kupiš nego samo ovi božićne ukrase. Znači Deda Mrazovi, pa ne znam, jelke, pa neke zvezde. Znači ukras je za kuću i jelku božićni. I za to pazi supermarket. I ja ne mogu da ti objasnim koliko je to meni bilo strano i kolika je to budalaština da se od Božića pravi jedna komercijalizacija totalna, što blještavije, što više, ne znam, zvezdica, ne znam, sranja, razno razno. I u redu. I to je moje mišljenje, ja to nisam, ja sam to nekako, taj njihov običaj tog slavljenja Božića kao najkomercijalnijeg dana u godini. Pazi, ti imaš taj slučaj da tamo ekonomija je u, na primjer, 4 nedelje pred Božić jača nego, ne znam, 2 meseca pre toga što se tiče trgovine i tako dalje. Ma budalaština. I zašto je to napravljeno? To je napravljeno dvem uve jednim udarcem. Prvo, obesmišljavaju taj događaj Hristovog rođenja, zato što ti decu kad pitaš na ulici, pazi, imaš intervju 10 dece, šta je Božić? Božić je onda kad mi dobijamo poklone. Pazi, 90% njih je, znači, kad stižu pokloni i kad imamo Deda Mraza i tako dalje, rođen od nekog Krista obeležava, to onako možda poneko, onako od pismenije dece. I to je, znači, s jedne strane je se taj Hrist smatra za nekog Božić batu za zezanje
I druga stvar, tolike narod, jel oni drže sve tamo robne kuće koje imaju četvorostruki ovaj taj, kako bi ti rekao, plasman robe, jer svako kupuje za svaku, kao ne zaboravi ovog, budalaština. I ja sam bio van toga. I mi tu zarazu, hvala Bogu, nikad imali nismo, kad sam ja bio, ajde Božić, Božić, ali to neko, ne znam, kupovanje patetke pastrinima i ovog bre, nema to, to, mi to nema, to neko ukrašavanje kući da svetli sve, ma budalaština. I ja pre neki dan idem u prodavnicu koja se piše na njemu Jumbo, valjda je Jumbo na srpskom, koja je neka kao, da kažem, ekskluzivniji kineska robna kuća. Znači sve je kinesko, sve je to, ali ajde malo ekskluzivnije, zato gdje je grčka prodavnica. To je kod mene u Rooseveltovoj ulici. Kad ulaziš, ceo prvi deo, pazi, ceo prvi deo Deda Mrazi, svetiljke, ono isto sranje koje sam video tamo u onoj zemlji koje sam bio, isto sranje sada ovdje kod nas stiglo. Pazi, ja pomislim, daj ljudi, da li ima toliko budala u ovom Beogradu da oni ovo oni naređali, da vidiš koliko i to tih ima stvari kad uđeš, pazi, to je po 2 hektara koji je prepun nekih tamo prskalica, ukrasa za jelku, pazi, u 4 reda, cela prodavnica. I ja se pomislim, stani, da li ovaj grad Beograd ima toliko ludaka, toliko poremećenih ljudi da nakupuje ova sranja i da slavi tamo nekog, ne znam, nekog Deda Mraza. Budalaština. I znači, ta sranja evidentno stižu kod nas, a ova devojčica koja obuče narodnu nošnju i koji podsjeti etno na neku našu prošlost i na neku tradiciju dugu, ona je, pazi, sada budala, pazi, ona ti je neka lujka i nju treba izbjegavati. A šta treba da uzmemo u McDonald's, razumeš? Treba ovo sve što na zapadu, ovo to sranje koje nam dolazi, to treba da odomaćimo, a ovo naše tradicionalno sve treba da uništimo. Ako smo imali kafanu Kalenić, ovu kod mene, koja je bila fino sa onim kockastima stalima i gde možeš da uzmeš kilo belog i kilo kisele i ćevape, e sad će to da nam sruše i da se zove coffee place, jebi ga. I možeš da uzmeš mafin i možeš da uzmeš kapućino, magaćino produženi sa kratkim i tako dalje, i sve u nekom staklu i metalu, i to će da nas kulturno sakati totalno. I zato na ovo devojče viču, zato što je to jedan plan da takvi treba da se odstranjuju, da ne zaraze narod ovaj, da postanu Srbi, nego treba da postanemo jedna internacionalna masa koja se srpskog porekla samo seti.